Svetolić, ono što na prvi pogled mi se dopalo, to je da direktori nisu u kancelarijama i foteljama. Veoma često ja razgovaram ovako na terenu, a kad pomislim gde sve čega ima što treba da radite, onda pretpostavljam da veći deo dana provedete negde na terenu. Da, nama kreće sezona, dakle mi smo imali možda taj malo, da kažem, slabi period aktivnosti u toku zime, nije bila ni... Dobro, radili ste drugo. Zima sa puno snega, nije bilo puno zimske službe, radilo se ono što mi zovemo redovni posao, dakle, sahranjivanje, da, odvoženje smeća, čišćenje i tako dalje, ali ove aktivnosti u zelenilu kreću sada i ima ih dosta. Mi smo kao deo projekta koji opština radi zajedno sa republičkom vladom prihvatili da naš deo odradimo ovde opet na Kalevu. Ovo je u sklopu toga? Da, to je u sklopu toga. Radi se o radovima od oko 3 miliona i 600 hiljada dinara. Mi trebamo da ovde napravimo dečje igralište, normalno po onom projektu koji je davno prihvaćen. Tu bi trebalo da budu dečji sadržaj, znači ono, tobogani, ljuljaške, klackalice. Da se život vrati ovde kao nekada kad smo bili deca. Da, otprilike tako, da će biti neki laverint. Dosta je tu dece iz vrtića i dolaze na izlete, da. Uopšte ovde iz komšiluka, tako da imaju neku aktivnost pored toga što će pravi i igrati se. Krenuli smo čim nam je vreme nekako dozvolilo i javne nabavke, znači morali smo da raspišemo dosta tog oko materijala od tih većih sadržaja i krenuli smo, ja očekujem da to u nekih 20-ak dana završimo, sada sve zavisi od toga kako će nam pristizati materijal, dakle trenutno izmena tla ide za baš te deče sadržaje koji će tu biti locirani, ide šljunak, betoniranje i ona tigra radi bezbednosti dece. To je sad propis bez koga ne može. Tako ide ta podloga, ovde ide po obodu opet jedna staza od ovog materijala i kažem, to ćemo gledati da završimo što pre. Ovu travu koju sada skidamo, koja je već stara 2 godine, pa može da se rola i da busen. Da smo postavit ćete na drugo mesto? Da, postavljamo tamo oko bazena ispred na onom potezu. Aha. Također dečjem onom sadržaju. I postavili smo ovde kod česme na onom platovu koji smo radili, tako da je taj plato već završen. A ovo što se kopa nije vaše, nema veze? Ne, to su njihovi radovi. Također u sklopu ovog projekta, ali to rade drugi izvođači, tu se postavlja ona rasveta koja će obasjavati kulu. Odlično. I vidim da i oni to rade, negde su možda i pri kraju, tako da će uskoro i to biti onako kako treba. Dakle, to je ta aktivnost ovde, pored svega ostalog, jel tako, procvetale lale, pola ih već nema. Polomljeno, ide to, stabljika polomljena na kriju. Polomljeno, da, to je jedno stablo o kome niko nije pisao osim vas, a svi su se uzbudili oko onog betoniranja koje je potpuno logično, naučno i tako dalje, ali dobro. Tako da sam ja malo ljut na naše medije koji su eto više nekako onako estradno nastrojeni reality mediji nego li što žele da stvarno prate ono što se radi. Ja ne tražim od vas da... Svaka poslata vest košta, naučava se sudbina Pirotska. Da, niko od vas ne traži da hvalite nekoga ili komunalac ili bilo koga, ali ja stvarno želim da izvestimo građane onome što radimo, a oni neka o tome sudi, neka donose svoje odluke. Dakle, imat ćemo dosta posla da se vratimo i se vratimo na temu. Ovo nam je prvo što želimo da uradimo, a posle toga nastavljamo po programu, pa ćemo opet da se vidimo i da izveštavamo. Ovaj ceo krug, to je prostor za dečje igralište. Da, da, to je. Biće i osvetljeno, pretpostavljam, ili... Rasveta već postoji, to smo, da. A, evo, to smo stavili... A šta ćete sa bistom? Spomenik Dragoljubu Milenkoviću, Grci se seli na lokaciju, na ovo ovde, dakle. Da se neki borci ponavljaju kao neki. Ne, borci su se složili, poslali smo mi dopis kao i pre što smo radili. Imamo njihovu saglasnost, postavit ćemo oba spomenika tu.
Da. Dobro, kad očekujete, to je najteže pitanje, s obzirom na to da treba da stigne sve i tako dalje. Kad očekujete da deca počnu stigne? Ja kažem da ćemo da bude što pre, nekih 20-ak dana. Bravo. Pitanje je kako će vreme biti, ipak proleće, možda nam tu nešto kiša, da nam kiša pomeri termine, ali kažem, to nam je prva aktivnost i jedina, posvećeni smo potpuno tome, pa sad vidjet ćemo, gledat ćemo da bude što pre, a kad završimo, snimit ćemo tu i decu i vidjet ćemo kakva je njihova reakcija. Potom.